Slađana Milošević nekako u svom prirodnom okruženju, kažu princeza, pa moguće i da bude i na dvoru. Da, zašto je moguće? To je prirodno. Vaše omiljeno godišnje doba u Beogradu? Moje omiljeno godišnje doba u Beogradu je jesen. Iz jednog vrlo jednostavnog razloga što je tada Beograd malo mirniji i što mogu da stvaram. Kako biste opisali život u Beogradu? Kao veliki broj zbunjenih ljudi koji su došli od veliki grad u kome se ne snalaze još uvijek najbolje, a Beograđani koji su se povukli nisu ukazali na pravi put, tako da imamo gomilu zbunjenih ljudi, starih Beograđana i novo Beograđana. Svi misle da je vaš život uzbudljiv. Kako biste ga vi opisali na skali od 1 do 10? Nekoliko ziliona. Da je vaš život pesma, koji bi bio naslov te pesme? Ja sam je već napisala. Fantastično putovanje. Kad se pogledate u ogledalo, šta vam kaže Slađana sa druge strane? Kaže mi uvijek istu priču, da uvijek ima još, da nikada nije kraj dok dišemo i da se uvijek treba boriti za svoje principe, svoje želje, svoje namere, svoje misli, svoje ideje, umetnost ili čime god se bavimo. Smatrate li sebe delom muzičke istorije ove zemlje? Da nedovoljno poznajem srpsku kulturu, smatrala bih ovo pitanje uvredljivim, ali pošto znam da ovde nema te vrste kulture i da su mnogi ljudi koji su prošli slični životni put, čak bili skrajnuti i zaboravljeni, tako da se uopšte neću ljutiti zbog pitanja, ali mislim da je izlišno. Da možete da popijete kafu sa nekom istorijskom ličnošću, koja bi to ličnost bila? To bi bio Immanuel Kant. Lepo bi popričali o moralu, o vezi intelekta, morale, duha. Zatim, volio bih da se susretne s Platonom, da vidim šta je to on učinio i zašto je tako razmišljao. Volio bih da sretnem Njutna, Vivaldija, Einsteina, Teslu obavezno. Ima ih dosta. Prije li vam kad vas porede sa svetskim zvezdama ili vas to ljuti? Ni jedno ni drugo. Ja jednostavno sebe doživljavam onako kako jesam kroz svoju sopstvenu umetnost i nadam se autentičnost koju sam imala od samog početka, tako da poređenja nisu neophodne uopšte. To jest, poređenja su reference onih kojima možda nešto nije savršeno jasno i koji nemaju isti redosled, istorijski redosled stvari ili koji ne poznaju estetiku, ne poznaju umetnost, muziku, književnost, bilo šta. Šta Slađana Milošević radi u slobodno vreme? Kako izgleda jedan njen dan? Vidite, to ne postoji. Ja sam workaholic i radoholičarka, jel? Zato sam uvek u nekom poslu, u nekoj zamisli, u nekoj realizaciji neke zamisli. Ja nikad ne prestajem. Tako da ono malo privatno vremena provedeno je sa mojim kućnim ljubimcem ili sa nekim prijateljem, ali samo u razgovoru, jer vremena za druženje nemam. Koja vas situacija u životu čini nervoznom? Nervozno me čine neodgovorni, neozbiljni ljudi, neposlovni ljudi, neprofesionalni ljudi. Način na koji shvataju površno stvarnost i ozbiljnost svega onoga što čini naše živote, jer na taj način štete svima nama. Jer se zaista mora biti odgovoran i ozbiljan. Ja volim takve ljude, a ovde previše ljudi olako shvata svoje profesije, svoje živote. U redu je biti zabavan, u redu je biti, igrati se sa životom i sa stvarima koje jesu za igranje. Ali kada treba biti ozbiljan, onda stvarno treba to ozbiljno uraditi. I sve pojave i ljudi me takvog tipa iritiraju. Može li u Srbiji da se živi od muzike? To je malo teže odgovoriti. Zavisi. Mislim da vrlo mali broj ljudi može da živi od muzike i od umetnosti uopšte. I smatram da sam uspela u tome. Ne smatram, nego ja sam uspela u tome. Živjela sam na svim kontinentima baveći se muzikom. Od dalekog istoka, preko Evrope,
država poput Jugoslavije, sada Srbije, Nemačke u Minhenu, Londona u Engleskoj, Velikoj Britaniji, Amerike, Los Angelesa. Živela sam zaista svuda od muzike. Ako kažemo za vas da ste pisac, da li grešimo u toj konstataciji? Znate šta, ja ne volim kategorije tog tipa zato što mi pripisujemo određene značenja određenim kategorijama. Ja mislim da sam slobodni mislilac koji slobodno misli u svim sferama umetnosti i nauke. Što se tiče vašeg života, mnogi će reći da je toliko uzbudljiv. Da li je stvarno to tako? Previše. Previše. Ja delim svoje uzbuđenje i uzbudljivost svog života naokolo svim ljudima. Kako izgleda dan Slađana Milošević, to smo rekli, ali jel postoji neka situacija koja je svakodnevna? Jel to ono šetanje psa? Da, da, da. Šetanje psa je sigurno svakodnevna situacija i briga o mojoj kući. To je jedno vreme kada se ja zaista opustim i spojim sa nekim potpuno drugim temama. Šta vas čini zauzetom ovih dana? Evo ovde smo na dvoru, na jednom lepom događaju, 24 sata elegancije. Izdala sam knjigu, tri projekta Tesla, u stvari to je jedna publikacija, tri projekta Tesla sa DVD-em, na kome se nalaze dva filma. Jedan je dokumentarni film o životu Nikole Tesle, koji se već 10 godina emituje u muzeju Nikole Tesle i emituje se širom sveta. Pretpostavljam da je videlo par stotina hiljada ljudi, zato što je film prikazan i na Nijagari, i u Filadelfiji, i u Parizu, i u Miluzu. Gledali su ga poslanici Parlamentarnog savjeta Skupštine Evrope mesec dana kao u okviru predstavljanja Srbije. Znači, izdala sam konačno taj DVD zajedno sa publikacijom. Sa tri projekta. Jedan je projekat je izgradnja Teslinog tornja. Moja velika želja da se u Srbiji na taj način odužimo Nikoli Tesli i da napravimo jednu znamenitu građevinu u obliku tornja koji on zamislio još 1900. godine, to jest podigao 900. To jest, tada je već odavno bila ta ideja zaživela. Ali šta sam htela da kažem, osim projekta i osim promocije tog rada, pripremam još jedan literarni rad. To je knjiga o bolu, ali o tome ćemo neki drugi put pričati. A 1. oktobra ću biti predsjednik žirija na izboru najnjuške Beograda. U čemu je snaga Slađana Milošević? Životinje su jako važna stvar i životinje su ličnosti i životinje zaslužuju sva prava kao i ljudi. I ja se za to borim i otprilike to će biti moj angažman na toj manifestaciji. Pitao sam vas u čemu je snaga Slađana Milošević. Jeste se vi to nekad pitali? Da, pitala sam se i ne znam odgovor, nažalost. U čemu je snaga? Mislim da sigurno je nasljeđe. Ne mislim na genetsko samo nasljeđe, mislim na behavioralno nasljeđe, jer moji preci su izuzetno snažne ličnosti. Da ih ne pominjemo sad pojedinačno, ima ih mnogo zanimljivih jako. Garderoba u kojoj se najbolje osjećate? Spavačica. Dijamanti ili biseri? Diamonds are forever. Jel imate neki savjet za mlade ljude koji žele da se bave muzikom u Srbiji? Nemojte to raditi nikako. Idite na studije, idite na stručne škole, idite bilo gde, samo nemojte da se bavite muzikom. Pevajte kod kuće, svirajte kod kuće, ali kao profesija ne preporučujem. Dobro stojite sa matematikom. Da li može da se izračuna koliko ste frizura i boja promenili tokom karijere? Ne stojim tako dobro s matematikom. I posljednje pitanje, koja je najvažnija životna lekcija do koje ste došli čitajući i možda sad, možda i dok pišete? Nikad se ne predaj. To je to. Hvala vam puno, ostavljam vas i uživajte. Hvala i vama.